se zoveš? Ana Marinković. Ana, koji instrument sviraš? Sviram klavir. Koliko već dugo? 3 godine. Bravo. I šta ćeš večeras na ovom koncertu odsvirati? Odsviraću Baha menuet. Da li je teško naučiti klavir i onda u školi kako je na nastavi tokom časova? Pa nije ništa teško, zanimljivo je. Isidora Aleksić. Isidora, koji instrument sviraš na muzičku? Klavir. Klavir i ti. Da li je teško naučiti klavir? Ne, veoma je lako i zanimljivo. Sa koliko godina si počela? Počela sam od 2. razreda. Koliko godina već ovdje u školi? 4 godine. 4 godine. Šta ćeš večeras na koncertu svirati? Svirat ću od Baha Mali prelud. Ja sam Željka Popović. Ti sviraš violinu, je li tako? Koliko dugo već? Pa već 3 godine. 3 godine. Da li je teško? Pa violina je prilično težak instrument, ali treba vremena dok se nauči. I kad se nauči, onda je sve lako. Ali ti to naravno voliš, pa nije teško. Da. Šta ćeš večeras svirati na koncertu? Od Beethovena Surok.